Da, na početku današnjeg druženja najavili smo da ćemo u narednim minutima govoriti o bezbednosti dece u saobraćaju, ali i šire o tome. Tim povodom naši gosti su Miodrag Bogunović, predsednik udruženja GIS Srbije, i Igor Velić, master inženjer saobraćaja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, ono što je završeno juče, praktično je bila završena konferencija, jel tako, povodom projekta o bezbednosti dece u saobraćaju, sigurne staze i putanje kretanja učenika osnovnih i srednjih škola u Boru. Ali da pre nego što pojasnimo o kakvom projektu je reč i koje su to aktivnosti sprovedene u okviru projekta, da kažemo o udruženju GIS. Kada je osnovano i koja je osnovna delatnost ovog udruženja? Pre svega tebi da pozdravim vaše gledalce. Prvi put sam u Boru na televiziji, tako da s te strane... Dobro došli, a evo prilike da i narednih godina budete. Znači, GIS udruženje Srbije je formirano 15. maja prošle godine, znači jedno mlado udruženje građana. U stvari to su GIS profesionalci, odnosno stručnjaci iz oblasti geodetskog informacionog sistema. Znači, geodetski informacioni sistem znači u stvari sistem za prikupljanje, obradu, analizu i prikazivanje prostornih podataka iz različitih oblasti, kao što je urbanizam, životna sredina, komunalna infrastruktura i saobraćajna. I mi smo kao udruženje, pošto smo videli da postoji prostor da svoju stručnost i profesionalnost primenimo u nekim oblastima, rešili da ovaj projekat se prijavimo kod jednih nacija i da ga realizujemo u Boru. Da pomenemo, dakle, u izradi ovog projekta i realizaciji, osim Ujedinjenih nacija, jel tako, pomogli su i Kancelarija za informacione tehnologije i e-upravu, jel tako? Da. I naravno mnogi saradnici poput eto inženjera, jel tako, saobraćaja, konkretno kada govorimo o Boru. Da. Pa naš tim su činili, osim mene, Ivica Milojević, koji je bio koordinator projekta, zadužen za tehnički deo, i Igor Velić, matičan saobraćaj, koji je bio zadužen za ekspertski deo projekta. Znači, mi smo morali da kompletno snimimo situaciju u gradu Boru što se tiče bezbednosti dece u saobraćaju. Tako da je u tom smislu urađena kompletna analiza svih raskrsnica, pešačkih prelaza, kružnih tokova i druge saobraćajne infrastrukture. I Igor je kroz jednu svoju studiju to i detaljnije obradio za svaku školu pojedinačno, o čemu će onda kaže... Da, da. Pre nego što čujemo i konkretne podatke kada je o školama i tim sigurnim stazama i putanjama kretanja učenika osnovnih i srednjih škola u Boru reč, da kažemo, vi ste inače zastupljeni na teritoriji cele Srbije. I kakva su vaša iskustva u dosadašnjem radu u zavisnosti od sredine u kojoj je projekat sproveden? Pa da mi kažem, mi smo jedno mlado udruženje. Ovo nam je prvi projekat sa kojim smo konkurisali i mi, naši članovi su iz cele Srbije, od Subotice do Surdulice. I mi smo do sada, osim ovog projekta, imali jedno predavanje na Tehničkom fakultetu u Boru. Tako se podesilo, bila je od 1. do 7. aprila organizovana nedelja otvorenih podataka. I tu smo... Tako je, naši gledalci su imali prilike. Da, to ste vi isto ispratili. I tu smo se prezentovali. A što se tiče nekih drugih aktivnosti, znači pokušamo da radimo na razvoju nekih aplikacija za udruženja, za neke druge korisnike lokalne samouprave. Tako da pokušamo to svoje znanje koje imamo i koje, kažem, višegodišnje naši članovi rade i u lokalnim samoupravama, javnim preduzećima, privatnim firmama. Znači mi to naše znanje koje imamo... koje smo, da kažem, stekli ovih prethodnih godina, smo pokušali da implementiramo i u drugim sredinama. Dobro, evo da čujemo, Igore, iz tvog studijskog rada, je li tako, i te neke strategije koje si izradio, kakva je situacija u Boru kada joj se obraćaju reči? Pa, ajde da ne kažem katastrofalna, ali ima tu dosta propusta i dosta grešaka. Ja kažem, ograničavajući okolnost u ovom projektu i radu je što do sada, od kad grad Bor postoji, kažemo kao naseljeno mesto, ne postoji ni jedna analiza bezbednosti saobraćaja. Ja sam se ovde bavio samo decom. Zakon decu definišu kao od 0. do 14. godine starosti, tako da su obrađeni podaci vezano za grad Bor od 2007. do 2018. godine. I u tom vremenskom periodu
U Boru je u saobraćajnim nezgodama povređeno 139 dece, 118 su zadobili lakše telesne povrede, dok je 21 lice dobilo teže telesne povrede. Hvala Gospodu Bogu, pa nijedno lice nije smrtno stradalo u tim nezgodama. E sad, gde su se dešavale nezgode, kako su se dešavale nezgode, to smo na konto prikupljenih podataka i odrađeni smo detaljnu prostornu analizu vezano za teritoriju celog grada gde se koja nezgoda desila. Na kontu te prostorne analize smo napravili kriterijum subjektivno i objektivno opasnih lokacija. Te objektivno opasne lokacije su... Ja se izvinjavam, samo evo naši gledalci mogu to i da pogledaju, je li tako? To je ta... E sad, šta je tu, na primjer, da bi taj projekat upotpunili, odrađena je anketa sa 400 roditelja, učenika osnovnih i srednjih škola u Boru. I rezultati te ankete su ušli samim tim i u moj rad, ušli su i ovaj projekat, i jer su roditelji prepoznavali, ajde kažemo, te subjektivno opasne lokacije koji dovode decu u školu, čekaju ih posle škole, tako da su i te lokacije analizirane u sklopu tog projekta, ušle su u projekat i ušle su u predlog mera. Jer projekat išao u tom nekom smeru, imali smo podatke koje smo dobili od policijske uprave, to je Ministarstvo unutrašnjih poslova i Agencije za bezbednost i saobraćaj. To su jedna vrsta podataka koja je ovde obrađivana i analizirana. Druga vrsta podataka je upravo to što su napisali roditelji. Znači, mi ovde, da kažemo, ono u Srbiji nemamo tu naviku, ajde da kažemo, bar gradska vlast, i to da pitaju ljude koji tu žive šta misle, da oni vide probleme i kako oni vide rešenje problema. Tako da je ovo veliki dodatak celokupnoj analizi. Ovom prilikom se zahvaljujem svim roditeljima koji su ovako nečemu učestvovali. E sad, to je, ajde kažemo, drugi deo podataka. Treći deo podataka je bio boravak jedno dva meseca na terenima, kako u Boru, tako i u seoskim školima, gde smo sa kompjuterskom tehnikom i tako dalje opremom snimali postojeće stanje, analizirali ponašanje pešaka, vozača, mislim da kažemo svih učesnika u saobraćaju. I tu je sad ono što mogu da kažem, bukvalno svaku zonu škole koju smo mi obradili, znači vi imate da u zoni škole imate svaka zona škole, znači Bor i seoske škole imate minimum 10 problema. Pazite, to je prostor od nekih 100 metara, ajde kažemo od znaka do znaka zone škole. Dobar. Vi na tom jednom prostoru od 100 metara imate jedno 10 propusta problema koji se tiču građevinsko-tehničkih mera, saobraćajno-regulativnih i tako dalje. Sad zamislite da smo analizirali celu ulicu, ne znam, 3. oktobar, celu ulicu Kralja Petra, celu ulicu Zeleni bulevar i tako dalje. Uglavnom, koji je problem? Što se signalizacija u Boru ne postavlja po važećem pravilniku o saobraćajnoj signalizaciji. Dobar deo signalizacije fali. Neka signalizacija koja je postavljena uopšte više nije u funkciji. Ti znaci su se promenili. Vi nemate oznake na kolovozu. Naprimjer, seoske škole nemaju ni pešački prelaz ispred. A da ne pričamo o nekim znacima. Nema zaštitnih ograda, nema trotoara, nema pešačkih, nema ništa. Pričamo za seoske škole koje su tek u tom bezbrojno. Da pomenemo da ste vi tu analizu radili i u seoskim školama. Jer smo, i ne samo to, nego smo, kad smo vidjeli koliko tu ima propusta, problema, onda smo se prebacili na predškolske ustanove. Dobro. Da obradimo i predškolsku ustanovu, na primjer Bambi, je ona pristupna uličica, ajde kažemo tu koji prolazi kod Bambi, gde nema ni širinu ni da se dva automobila mimo iđu. Vi tu nemate ni jedan znak opasnosti koji nagoveštava se tu deca nalaze. Tu bi trebala se napravi zonu sporenog saobraćaja, zato postoji znak gde bi brzina bila ograničena na 10 km na sat. Nema ležećih policajaca, to je stručno prepreka za usporavanje saobraćaja i tako dalje. Inače, celokupna ta analiza i naš projekat je napravili smo na web sigurnestaze.com. I naši građani, samo neko od kuće sigurnestaze.com, mogu da preuzmu celokupnu detaljnu analizu za svaku zonu škole, ujedno da vide i ankete s roditeljima, da vide ove statističke podatke, gde su se desile nezgode, kakve su te nezgode bile, da vide tu prostornu analizu. I na kontu svega toga napravili smo sigurne staze i putanje kretanja za svaku školu ponaosob, u zavisnosti iz kog dela ova grada deca gravitiraju kod određenoj školi. Znači, kojim ulicama da se drže, na kojim pešačkim da prelaze. E sad, te sigurne staze, da bi bile sigurne, mora da se postupi po tom predlogu mera koji smo mi naveli. Jer cilj ovog projekta je bio da grad Bor donese strategiju
za bezbednost saobraćaja. Znači, Bor ima taj problem ili nema strategiju bezbednosti. Ovo je prva analiza koja se tiče opšte bezbednosti, a to je samo bezbednost dece. Sad bi trebalo da se naradi analiza za bezbednost mladih lica, 15 do 30 godina. Pa i bezbednost, osoba sa invaliditetom. Da, sa invaliditetom, bezbednost starih lica preko 65 godina starosti, pa bezbednost biciklista, motociklista. Da, nemamo biciklističke radi... staze. To, nemamo biciklističke, nemamo biciklističke staze. Normalno i teren nije. A oko 22, tačno sad, ili 24% dece su stradali kao vozači u Boru. A deca, ajde da kažemo, jedino prevozno sredstvo koje mogu da koriste, to je bicikla, eventualno bicikla sa motorom, a vi u Boru niti imate biciklističke staze, niti biciklističke trake, samim tim... Vi ste dali, Igor, neki predlog mera koje treba preduzeti, delom ste ih i izneli sada, što znači da naravno i lokalna samouprava pre svih, ali i zainteresovana druga udruženja i pojedinci mogu da se informišu i daju svoj doprinos, jel tako, u obezbeđivanju bezbednosti saobraćaja, pre svega za učenike. Kako i koliko je prema vašoj proceni imali izgleda da se te prepreke otklone? Pa znate kako, ono što je bilo do nas, mi smo uradili taj projekat, smo stavili otvoren iz prostog razloga da ljudi na tom sajtu mogu nama da šalju slike gde vide da je nešto loše. Dobro. Naravno da ćemo i da postupimo po tome, da izađemo na teren, da taj projekat još više usavršimo. Namjerno smo ga i ostavili otvorenim, zato što opšte sve analize koje se rade za bezbedno saobraćaj, to ne može da se završi analiza, eto to je to. Saobraćaj je mnogo dinamična i živa stvar. Svakog sekunda se to menja. Iz dana u dana sve više automobila. I sve više motorizacije, te kako je u, ajde kažem, u blagom porastu, kako u Boru, tako i u celom svetu. Tako da se tim jednim istraživanjem, analizom ne završava priča. Znači ona mora da se nastavi, da ide nekim svojim tokom. I mi smo ovde želeli da nekako dopremo do gradske uprave, da oni to dobiju na gotovo. Analizu. Znači, gradska uprava nema analizu, mislim, nema generalno uopšte za Bor, da oni vide gde su problemi i da po tome postupe u skladu sa svojim mogućnostima, finansijskim sredstvima, znanjem. Mislim, mi bi voljeli da ovo dođe i do gradske uprave, da dođe na 100 saveta za bezbednost saobraćaja, da se otvori možda neka javna debata i za građane. Pazite, ovo se tiče svih nas. Vi imate u Srbiji, godišnje vam pogine 20 deteta, smrtno strada, 160 bude teže ili lakše povređeno. Znači imate da u periodu od 10 godina u Boru je 139 lica mlađih od 14 godina dobilo teže ili lakše telesne povrede. E sad, iz celokupna analiza bezbednosti saobraćaja se bazira na saobraćajnim nezgodama i da se donese strategija o smanjenju, ajde da kažemo, saobraćajnih nezgoda. E sad, nama je cilj da do te neke strategije doći. Znači, Bor nikad nije imao tu strategiju. E sad, cilj ovog projekta, cijela ove naše priče je da do toga dođe. Sinoć na konferenciji vidim da je bilo ono iz Boljevca, iz Zaječara, ljudi koji su zainteresovani za ovako nešto. Jer sad, šta je benefit cijela ove priče, što smo mi napravili tu i našu integrisanu bazu podataka u tim GIS sistemima koje je na netu. Vi imate samo Agenciju za bezbednost saobraćaja koja je napravila u tim GIS paketima, alatima, na svom sajtu vezano za celu Srbiju. Znači, Bor je prvi put dobio, mislim, nije prvi put, jedini grad u Srbiji koji je dobio, ajde da kažemo, tu GIS aplikaciju. I u planu je da se napravi mobilna aplikacija. Da roditelj preko telefona može otkuca adresu svog stanovanja, adresa škole do koje dete ide i da mu GIS aplikacija pokaže put kako da izbegne sve te kritične tačke, subjektivne, objektivne, te, ajde da kažemo, ovde grupisanje nezgoda na nekom malom prostoru koji sam ja objasnio u tom radu. Tako da smo stavili taj projekat otvorenim da ima tu neku nadogradnju i da svi ljudi koji žele tu da učestvuju, što struke, što nebitno kako god, da daju predloge. Znači, zato smo i napravili taj sajt da to bude otvoreno ili cilj otvorenih podataka je da ti neki podaci budu dostupni građanima, a ne da se s tim manipuliše da i tako dalje, nego da to bude otvoreno. Ja sam dodam nešto, znači što tiče GIS-a, čisto da bi građanima bilo jasno, znači svi građani koriste kad putuju Google mape, znači Google Earth i tako dalje, GPS, tako da je preko mobilnih ili preko računara. Znači GIS u stvari to su, znači na toj digitalnoj mapi se prikazuju različiti slojevi. Znači, kao što su, rekao sam, pešački prelazi, semafor i tako dalje. Znači, putem uključivanja i isključivanja određenih slojeva vidi se gde se oni tačno nalaze. Također može putem kucanja početnih slova, znači, na primjer, ne znam, Duško Radović, D, Uš, znači, da se
počne se kuca, da ljudi mogu da na brži način pronađu nešto. E sad, ono što je nama važno je da, kažem, gradska uprava juče je bila član gradskog veća Tamara Punović, koja je zadužena za obrazovanje i ona je čula ovu priču, međutim, mi ćemo i odneti materijal i upoznati gradsku upravu sa svim ovim što smo radili. Smatramo da ovaj projekat ne treba da stane završetkom koji je 11. juna, nego da treba da se nastavi, da se drugi podaci unose, tako da smo mi ostali mogućnost na sajtu, pošto nismo mogli da snimimo sve lokacije fotografski, da građani, odnosno predstavnici škola, gradske uprave mogu da dopunjuju te opasne lokacije koje oni smatraju da su i onda mi da to ažuriramo, da to bude uvek aktuelno. I kasnije, kao što je Igor rekao, da vrlo skoro napravimo jednu mobilnu aplikaciju da će i roditelji i deca i građani moći da vide gde su im te sigurne staze kojima treba da se kreću. Da, i da to bude implementirano. Ja verujem da ćete izaći na, naići na razumevanje lokalne samouprave i da će evo ova strategija i zapravo projekat i zaživeti. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vama na pozivu. Uspeha u daljem radu i svakako tema o kojoj se može i treba pričati i više. Hvala.